jsem... A to je generál Miles. Změnil jsem ho, da. A směně, jestli. Pane, nemůže. Ne. Moment. Kde? Kaž duša. Odkud ovdje tu starica Oregon? Da. Da? Evo. Ajde. A odkud ovdje tu starica Oregon? Ma, Oregon je upućen u Australiju. Pa ja sam dao lično obećanje komandantu da će Oregon... Ajde, završite to. Ajde, molim vas, ajde. Ajde. Jo, dječka, evi. Trebalo bi manje govoriti o Europi, a više o Panamskom kanalu. Da. A nama sa zapada dolazi opasnost. Tamo je neprijatelj, Japan. Ajde, čajte. Dakle, ja kao predsjednik Roosevelt moram da sazovem hitnu sednicu vlade sa zahtjevom za puštanje u promet prehrambenih zaliha. Rat je, narod je glada, narod nema šta da jede. Što jednom ne probaš da budeš neko drugi, a? A ne uvek Theodore Roosevelt. Mogu bi da budeš George Washington, Lincoln, Napoleon. Što da ne možeš da budeš Napoleon, a? Mislim da bi ti ta promjena prijala, je li dušo, a? Onda ću da budem Niko. Ajde. Budi gospodin Roosevelt bolje nego Niko. Ajde, uzmi kolač. Ajde. Uzmi kolač, zadovolji kolačici. Grom. Ajde, Marta, stiže. Marta! Sam. Vratila si se. Vratila sam se. Kako je gospodin Udenicko? Draga moja, bojim se da je stvar sasvim ozbiljna. Da. Bio je tamo i lekar, morat će sutra da se amputira. Amputira? Hoćemo moći da prisustvujemo? Ne. Pitala sam, ne može. Doktor kaže da je to protiv pravila porodice. Ste sad pili čaj? Da. Ovako kasno? Da, večera ćemo kasnije, Marko. Ali zašto? Dobre vesti. Tedi, putuješ u Panamu na kopanje novog kanala. Jajmo! Da. Ček. Ajde, Tedi, pozdrav. Gotov, ja u Panamu. Ajde, pazi, ispala ti je, pazi. Ajde, Tedi. Za dok sam bila u grada. Nisam mogla te čeka, Marta. Ovdje gužva, da ne ceo dan ljudi ulaze i izlaze. Kako si mogla sve sama, Sve je išlo odlično. Idem dole da pogledam šta se. Nije dole! Nije šta ti je. Nisam imala toliko vremena baš, ajde. Ajde, zaboravio sam jedan koverac, materijal u Bitmenu, treba još večeras da napišem kritiku, koji ste ga vidjeli negdje, veliki deo. Tamo da si ga ostavio, tamo ćeš ga i naći, dušo. Znaš da će Mortimer večeras sedeti u pozorištu pored svoje verenice? A Mortimer, a? Nadam se da će ti se ovoga puta predstava dopasti. Kako se zove komad? Možda je nešto romantično. Ubistvo hoće na videlo, tetka, da. Kad otvorimo zavesu, prvo na sceni što vidimo, to je leš. Metodistička himna, vidjet ćeš kako je divna. Poši, Marta. Gospodin moj, pasti divni jesta. I kada odim dolino smrti, kaže Duška. Šta je sa onim našim planom da Tedija pošaljemo u sanatoriju? Gospod! Tu je papir, Tedi treba potpišati. Tedi treba odmah da potpiše, tetka, jel me čuješ? Da. Tedi treba odmah da potpiše. Tedi u podrumu. Hoćeš da ga pozoveš ovamo, molim te da porazgovaram. Ti znaš, kad Tedi radi na kanalu, ne smemo da ga uznemira. Tetka, Tedi treba da ode u sanatorijum, što pre? Dušo, ne treba, ne dok smo mi žive. Ovog sekunda ga zovite ovamo, jel me čujete šta vam... Kako smo se
govorili dok smo mi žive, Teddy ostaje uz nas, jel' tako? Da. Slušajte me, ozbiljno sam. Ja imam strašne vesti za vas. Samo potrebno da ostanemo sad potpuno prisredni, sve u suštini u redu. Vi znate da smo Teddy dozvoljavali da radi razne stvari, jer smo mislili da je potpuno bezopasan. Pa jeste bezopasan. Teddy mora da još večeras ode u sanatorijum. Pa kako si se tako krenuo protiv Teddy-a? Svog rođenog brata. Dobro, ja... Vi ste to onako sami saznali. Teddy je ubio čoveka. Ma ne. Besmislica, duša! Duška mi nije leš! Znam, malo dušo. Znamo, ali to nema nikakve veze sa Teddyjem. Ajde, prijeti. Šta je sad? Ajde, Mortimer. Molim te, zaboravi da si ikada video tog gospodina. Zaboravim da sam ikada video to. Nisam znala da će da zaviruju škrinju. Da, i tetka, ko je to? Ko je? Gospodin Hoskins pripadao je metodističkoj crkvi i ništa više ne znam o njemu. A ne znaš više ništa ne. A šta mu se dogodilo? Otkud on tu? Šta on tu radi? Pa umro je duša. Pa ne može čovjek tek tako da uđe u škrinju i da umre, kako? Ne može duša. Naravno da je prvo umro, pa onda ušao u škrinju. A kako je umro? I otrovano vino. A ko je otrovao vino? Nismo stavile otrov u vino, tako se bolje probuta. U čaju otrov dobije neki naročiti ukus. Dakle, vi ste otrovali. Marta, ja sam ga gurala u škrinju. Na 5 litara kupinovog vina ide jedna kašičica arsenika, pola kašičice strihnina i na vrh noža cijanida. I onda na licu mesta. Ali nije došlo na licu mesta, nije. Sjetiš li sebi, jedan od naših gospode čak imao vremena da kaže, ali ovo prijavno. Ne, ti kaže, Marta, nije rekao ceo, rekao je pri i gotovo. Vidiš, Mortimere, pošto si sada otkrio tu stvar, molim te sve to da zaboraviš. Jel Marta i ja imamo prava na neke svoje male tajne? Jel imamo, a? Ajde, Marta. Ajde, evi, molim te, moramo da ubeš. Gospode, ne, da ćemo više. Redakcija, Mortimer Brewster kada je telefona. Recite mi, kada sam odlazio, odate, šta sam rekao, kuda idem? Da, svakako. Recimo da mi je pola sata bilo potrebno da stignem do ovde, koliko vremena je prošlo? Znači ja treba da sam ovde. Da, hvala vam. Ne, sve u redu, hvala vam, prosto ljubav. Šta ćemo da radimo? Jel tu u škrinje leš ovdje? Jeste, gospodin Hoskins. Šta ćemo da radimo? Pa ja neću da vas prijavim policiji. Pa pre svega, prestani da se toliko uzrujavaš, Mortim. Hoćeš da se smiriš, reci, suviše mator da budeš tako neozbiljan. Gospodin Hoskins. Nije Hoskins, nego Hoskins. Hoskins, svejedno sad kako se zove, ne možemo ga tu ostaviti. Ja ne možemo, Teddy već kopa kanal u podu. Hoskins se dole u podom, jel to? Naravno da se mi to uvek. Radimo, tako smo učinili i sa ostalima. Ne možete zakopati gospodina u podu, možete? Ostali. Pa se ostalima. Kad vi kažete ostalima, ne mislite li... Sa ostalom našom gospodom. Više od jednog ostalima. Šta? Da, 11. Nije nego 12. 12. 11. Ne, Ebi, nisi u pravi. Ovo je baš bio 11. Molim te, Marta, ja znam kad je gospodin Hoskins ušao, ja sam tačno pomislila, ovaj je 12. I sad smo ispunili tuce. Mada onako iskreno, mi mislim prvog ne smemo da računamo. Ja računam i prvog, znači 12. Dobro. Nije važno koliko ih je, važno je da su svi sad lepo dole u podromu i da su svi dobri hrišćani.